pokazao koliko je negde nemoćna država i sistem kada dođe do otmice poput ove, otac odbere decu u Tursku, zatim u Iran. Slavica je nekoliko puta pokušavala da stupi u kontakt sa njim. Pokušavala je takođe i sa decom u prvi godinu dana je to bilo potpuno onemogućeno. Kasnije je imala kontakt telefonom i kako sama rekao sa takvom Viberom. I prilikom tih razgovora, kako je rekla, jednostavno...